Još me te pitan za to teorije ravne zemlje. Ja pripadam onima koji ne misle da je zemlja ravna ploča. Da je nauka utvrdila ne samo da šimpanze, kao nama najbliži srodnici iz prirodnog sveta, jedu meso, nego čak mogu da budu i kanibali. Oni nama uopšte nisu srodni. To su evolucionističke netačnosti. A to su evolucionističke... A on ne veruje u Darvina. On on veruje da je zemlja ravna ploča. Ali je zemlja ravna ploča? Pa kaka ravna ploča? Jeste ravna. Okrugla ravna. Ravna ko tepsija. Tepsija. Čekaj, ali imamo snimak... Znam da je okrugla. Kako su kampanju napravili da je zemlja ravna ploča? Ne postoji glupost koju oni neće moći da... A da li vi verujete da je zemlja ravna ploča? To su nebuloze, nema ni jednog... To samo neko ko nema elementarne znanje iz fizike može o tome da priča. Neverovatno je da neko danas misli da je zemlja ravna. Što nema slike sa ivice zemlje, jebem ti mater glupu, jebote. Znaš, mislim, znaš, to idi, pa slikaj tu ivicu. Somino. Pa da. On veruje da je zemlja ravna ploča. Ali je zemlja ravna ploča. Kaka ravna ploča? Jeste ravna. Okrugla. Ravna ko tepsija. Da mislim, znam da je okrugla. Mislim, znam da je okrugla. Veruje da je zemlja ravna ploča. Ali je zemlja ravna ploča. Kaka ravna ploča? Mislim, znam da je okrugla. Više me te pitan za to teorije ravne zemlje. Ma to je takve budalaštine. Pazi sad, mora, okeani, prosipaju se, mislim, kako može uopšte da postoje, brezim, koje, pa koje nebesko telo postoji da nije okruglo? Koje postoji? Zamislim, znam da je okrugla. To se vidi koliko su to idioti malograđanski tešo. Oni ono elementarno pitanje neće da postave, razumeš? Gde je ta ivica, znaš, kakva ploča, čoveče, kako, mislim, možda postoji, razumeš, mislim. Ja pripadam onima koji ne misle da je zemlja ravna ploča. Neverovatno je da neko danas misli da je zemlja ravna. Što nema slike sa ivice zemlje, jebem ti mater glupu, jebote, znaš, mislim, znaš, to idi, pa slikaj tu ivicu, somino.